E, ovo nisam prošli put vidio. Znači, besi mi kahu pravi. Ovdje neću finđane. Aj, finđane, eto se ovdje navatim. Boga mi, moj beso, sakiva i na reči. Može, može ovo, ma filđan, kakav šolja. Gdje je šećer, bolano? Gdje je kahu? Evo kahu po stolu. Ima je ono. E, boga mi te, ja sam, hajde ja rekao malo da začinim onu priču, da malo i naslov napravim, da te je sakiba sredila, a ono stvarno jest. Činjenice govori. Vidim evo sad. Boga mi. Sve se mijenja, Bog se ne mijenja. Ne sve u kukaške. Boga mi, sakiba aferi. Aferi. Pa što će, ali ja se više, nema šta se provodit više. Već smo ih upoznali i dobro se sjećam kako sam vam tada govorio da postoji jedna vrsta priča sa ljudima koji vas ne iznenade jednom kroz tu priču, već vam zadaju seriju udaraca sa smijehom od kojeg vas na kraju zaboli i obrazi i stomak. Rijetki su ti ljudi i još je rjeđe i teže pronaći par koji se je tako pronašao u životu da se sa anegdotama bez prestanka nadopunjuju, dok se vi grčevito borite da dođete do daha i postavite im još koje pitanje. Kao što sam već rekao, upoznali ste sa Kibu i Besima iz Peševića kod Zenci, ali ovoga puta sam morao doći da ispoštujem želje mnogih naših gledatelja, da damo priliku i veći prostor našoj dragoj sa Kibi. A ja ću vam još jednom morati dati isto upozorenje kao i tada. Držite se maramica za suze, ali ne one bolne ili tužne, već smijalice. Ja moram ja dočekat da to počne ujutru. U 10. Počne kasno, brate. Da. A, ti bi volila to odmah da bude... Odmah, ja. Ja kad pijem ujutru kafu, ja bi to volila gledat odmah. Ne. Znači, evo, ali dočekala se, evo i ja sam... Jo, e, uše sam ja krenuo, a vidi, Boga mi sam došao. Ja, magla je, ide. Magla. Teško može. Oj, to se izgara, vidi, tamo sam ovdje položio. Eto, imaš i na nosu kako si ložio. O, idi tamo. Sakiva, šta ima kod tebe? Dobro je, maša. Kako, evo, kako dobro. Zdravlje? Pa dobro je, maša. Ova dva, koliko mjeseca se nismo vidjeli? Ja, dva mjeseca, je li imao dva mjeseca? Pa ima možda jače. Pa dobro sam ošao. Bilo vrućine, bilo ljeto. Moje. Daj mi kaj, ups, daj mi ovo da besu pojaču. A besa nam pojaču. Mene duša nakon ne žene gleda smaranu. Boga mi. Jeste gledali video, priču? Ali nema više, ja svaki put čekam, oće li još koji put biti? Pa bit će. Otišlo je ovo za Njemačku, kuja. Ona čeka repriza, ona što... Pa neko ja stalo sebe gledala, nisam rekao ono ja. Pa jedino, znači, na internetu uvijek možete pogledati. Ne znam, nemamo mi to, nemamo mi. Znači, morate, unuče zovnete, Maksuz. Evo ne, kakva unuća da ode sve uško? Znaš kome se gari u nos, tako? Kome? Ono je malo djeci da se ne urekao, pa ja sve gledam da se ne urečim. I ti si mi se nešto promijenio, poblijedio. Poblijedio? Ne, Boga me, i kad sam te gledala skoro na televizoru, rekao što je se promijenio, poblijedio mi, nisi ko što... Ne znam. Kako zavisi, gdje ono... Možda nisi dobro, ili puno radiš, ne spavaš. Ono u kaklju. Pa je nadmorska visina drugačija, a mas dođe da pomalo do promjeni. Odmah. Vlada ne spava se puno i ono, ima pa eto, da ti budem iskren, ima se posla, dobro je, hvala Bogu. Ne možemo se požaliti. Išli ste Igore u Turaliće, išli ste tamo za kakanj, tamo to sve. Ja tu već obilazim, evo godinu dana, što se kaže, aktivno. Neko baš je ovo fino. Tako sam ja i ovdje, prošli put kad sam završio, u stvari pretprošli put kad sam bio na smetovima, pa upoznao vaših besima. Na, o meni tad reče, kaže, ti moraš doći u moje Pešeće, ti to moraš malo da vidiš, kaže, obilaziš tam kakanjska sela, moraš malo, kaže, i Zenička. A mi ovdje bliže koliko hoće. A jes bliže, moram ja priznati, to je kad se... drugačiji običaj, drugačiji narav, ljudi, ja. I pristup. Tako je, tako je. Ja sam danas trebao ići u sup. Zašto? Pravio, ističem oružni list u decembru. I uradio ljekarsko. I u današnji dan, odnio sve papire. Kad... jučera u jednoj vinjeci uđe, a potvrde o ispravnosti oružja nisu predmeti. Zaboravio. I ona, Bog je vidio na ovaj... Kad si predao, nije vidlo. Kad sam predao na protokol.
nije vidjela da... Ona je slagala, nije vidjela da nema da mi kaže. A e. Česti bre s ove, su znamo. Ja jučer nađem. Trebam odnijeti sutra ako mogu da ponovno. I ko će se promašio na smetove? Hoću slikat. Pa, pa ima sunca gore. Ima sunca gore. A u nas magla. Ma gore, ja sad kad sam se popeo gore kod spomenika, to isto ostrvo, a oko sve more. Ja sam iskoristio sunce gore osunčano i lijepo i nema vjetra. Ovo je sad se vidio Božića gore sunce. Tako. A poslije Božića će kod nas gore sad toplije kako hoće. Ali ovdje kod vas nije neka velika nadmorska visina naspram gore pa tog vrha, ali ovdje je magla. Ali magla. Ja. Vidio si u zima. Gore, ja sam gore bio skinuo. Ja sam bio u vojsi i bili na Hvaru. Jo, ja Mujo Nezić iz Vakufa. Bio inače šofer profesor. U njega su ovoliko noge iz kreveta mirile. I mi gore, to ti kaže, dole, more. Ko more? Kaže on. Joj, dobre, kaže livade da je, kaže, bas to vole ovdje, šuti mujo, nije livada, more, bog te, ja, to je dalmatinci, reći mi crnjaka. Moram, bez me nećeš mi zamjeriti, moram malo sa kivu nešto pitati. Ja. A izvini, šta si pošla reći isti? Što si ti mene ovo nosio? Ja imam svega. Aman. Al fala, živ i zdrav bio puno godina. Ja kažem, ja sam tanjir sačuvao, moram ga reko vratiti. Ali ja čekam, napravila doručak, nikad te, nikad. Sabahom sam ja razvila maslacu. Uše sam ja krenuo. Ja, mene se šćucalo. Reko, evo ga, možda je krenuo. Znate, objavili smo priču, Besime, Sakiba. Ali nećete mi zamjeriti, moram da vam prenesem. Par komentara je bilo, kaže, što niste dozvoli ženi više da priča. Čuo sam. Tako su mi rekli. Pa, evo ja sad malo namjerno držim, kaže naš Sakibu, malo više u kadru i na malo koju progovorimo više, da promuhabetimo. može ti. Vidio sam ja, dobio poziva. Beso, je li moguće da je tebe žena sredla, kao onako, da baba daje, kaže da si kada je postao i ti papuča. Ono neko ljudi, sve se mijenja, Bog se ne mijenja. I ti je popustit, kako ona hoće ili na žincima pa ići na neuropsijatriju. Čuj sam, čuj. Ozbiljno. Šta reći? Od dvoje jedno moraš probrat. Sakiva moja, šta ti kažeš na ovaj Besimov komentar za psihijatriju i ovo? Pošto ja znam. Ako mu je teško, ne sluša. Ne mora slušat, jel tako? Ne mora slušat. A sastavili ste tolike godine? Pa šta? Najde, pa popusti. Podsjeti me, molim te, koliko godina brak? Evo, ja... 50 ravno. Okruglo? Okruglo. Znači... Sad bilo u decenu. Kako bi bilo kao? Ja. Ne, što ja, uzmiš ovo. Vidi. E, ovo nisam prošli put vidio. Znači, Besi mi kahu pravi. Ovdje neću finđane. Aj, finđane, eto solje na tim. Boga mi, moj Beso, sakiva i naređi. Može ovo, ma filđan, kakav šolja. Gdje je šećer, bolano? Gdje je kahu? Evo kahu po stolu. E, boga mi te, ja sam, hajde ja rekao malo da začinim onu priču, da malo i naslov napravim, da te je Sakiba sredila, a ono stvarno jest. Činjenice govori. Vidim evo sad. Boga mi. Sve se mijenja, Bog se ne mijenja. Ne sve u kaške. Boga mi, Sakiba aferi. Aferi. Pa što će, ali ja se više, nema šta se provodit više. Gotovo. On se provodio dok je bio mlad. Sad ja imam snagu, imam djecu. Sad si i ti provodiš, ja? Ja sad imam krila. A njegova se odrezana, evo. A bila je to se ja ne bojim. Aha. Koga se ne bojiš, imam ja pucaca. I to u prvi srodstvo, jel' de? Prvi. Ja, koga sam se bojio, on je Allah rahmetelj, babo i mama. Aha. A ostalo me sam može sam poštu. Tako pa, je. Ništa drugo. Tako. Kažu, ima i strahopoštovanje. I sve. Ja. I poštujem svako. A u te, nema u te straho poštovanja. Ne, nisam nikog straho poštovanja, potom sam se komu u zivu. Svaka. Znaš šta, on je se mladi oženio. Stvarno. Mladi se oženio. Činjenica, ja sam malo pripustila, ona sve kraviće, ne mereš ti kud on. A ja gledam u nju, pa što to, ja mlađa, od njega ne merem nikud. Ja sjedla i slušala i... On ode. Samo... Moramo tebi dati malo više minutaže ovaj puta. Pokupili smo kritike i Besim i ja kažu pustite ženu malo da priča. Ne pustite ženu, ali nećemo sve tajne odavati. Ne, odaje se to sve. Ne. U životu ne treba ni pričat sve. Znaš kako sam skoro, imao sam jednu priču, sve krve i snaha, pa kome je žito? Pa se ona našla i kaže, ja i snaha, kaže,
mi imamo između sebe priče, kaže, da u mene čovjek zna sve, kaže. Kad su runili život. Kad bi znao što ne znaš, kaže. A je li to tako u životu? Pa tako. Mora se, je li tako? Mora. Sreo sam, a sad neće narod. Sreo sam se ja s tim rečenicama. Te... Neće sad naroda trpi. Ko? Nema te sile da sad hoće da trpi. Neće, kaže, onda smo moći, a prije nije bilo. Sramota je bilo pobići. Da. Kakvi. Evo, i svoju djecu da ja ostavim, ne bi ja ostavila. Usirotiti. Ja pođem dole donikle, ali se ja razmislim, a budale, kome ostavila svoju djecu? Ja se vratim. Šta ću njega i nema, da duše ode, ode, šta ću, nema se kome ne potužiti. I da se tužim, kaže, moraš slušat mater. Jeste. Šta ću? Djeca se rodila, moraš slušat. I tako, ja se razmislim, on će dovesti drugu. Ne bi ni došlo pored mene. 100%. Ja mislim da ne bi došlo. To, tako je priču, znaš. Da. Možeš ti izvoli, ali kaže, dočekaš da se potare. Ali niste, znači, ono tjerali mak na konac. Niste ono tjerali cara do duvara, što ti, kažu, sam, pa... Sam se kasnije, ja malo svjetla, rekao, znaš šta je, ti mene istirat ne mereš. A. Četiri zida, među četiri zida ja imam ovdje valjda 2 metra. Rekao da jedna geometra. Vrata da mi istiraš, ja bi na druga ušla. Ja neću na svoje djece i gotovo. Evo. Dobro je, hvala Bogu, opet u životu. Prošli smo, eto ovako, živimo, šta bi... A nisam nikada ja nigdje išla. Zato mogu raš što hoću. Ja nisam išla ni u kafane ko što sad vodaju. Da. A nije prije ni bilo. Nije ni prije ni bilo. Sad ovdje kaže, neće u mahalu, hoće u kafanu. Pa ja ne znam, Čašiđe ima kafana. Nema nigdje. Ne znam da ima, da ja mogu sjest, da se odmorim dok sam išla. Stavi me nekad u kola kad odemo negdje opremat se, tako mi je bilo. Da. Pa da je ovdje po čaši pa da hoda, kupuje što hoće, on nije nikad bilo. Kupi, mi sve krva kupovala dok je bila živa. Sad snahe došle, one kupi. Pa ja, ne znam ni di se šta uredi, ne nalazi, moraš reći. Ko nisam hodala od prodavnice do prodavnice. Ovo je iskrenost, beso. Iskreno mi tako je. Evo, poštovani gledalci, pa ja ću naglasiti, znači ovdje nema scenarija, nema dogovora. Ništa, ja. No. Mi smo se samo dogovorili da vas posjetim, da ponovo dođem u vaše selo, mi nismo dogovorili priču. Pa ja. Ono, nismo dogovorili šta će ko pričati, jel tako? Jes, tako je. A to je izgled narod prepoznao, to je izgled u prošloj priči, toj vašoj zajedničkoj priči, prvoj koju smo, evo ovo sad možemo reći druga. Narod je prepoznao tu iskrenost i Besimovu i tvoju Sakiba i znači jednostavno, tako. Ali eto i ja imam snage, nisu ni one išla nikad u kafanu. I stvarno nisu. Nikad one nisu sa svojim ljudima, hajmo malo prošetati u čaršiju. A prije to došle su 25 godina. Odu opremi se što treba i to je sve. I one su meni muzle ovce, možeš reći, ja sam njiha nagovarala, ej. Pa di reste njima da nećete, buna, ko vam reće da idete na smetove muzt ovce. Ja prva ne bi. Da. Prvo meni teško, ostaju mi djeca njihova, ostaju mi krave. Valja meni to sve sredit. I one na smetove uprte Rusa puhalo, padalo. One idu gore, must. I 6 godina one su bile ovce. Ali ja sam na smetova sve prodavala sir. Svaka čast. Sve. Je li bilo gore štand ili neki? Jes. Ja sebi ponesem štand. Uređemo to. Ja sve ponesem sto, ponesem kante, ponesem oni suncobrani, ja tu sjedim. Što danas uradimo, sutra za heftu prodam. Kad dođem podijelim pare pojednako, oni ne znaju, kaže što ti si to, to ide u kuću, ne, snahe radi. Mene je bes odveo prvi put, u mom životu prvi put na smetove, znači ja da sam nekad prije došao, znači mogao sam vas, mogao sam gore naći vaš stan. Da si prije došao. Snahe i Sakiba, znači su... Snahe su donosile na sebi. Sliku, što nas je sliko, jedan Pero bude iz Skvica. Da. Gore sa... Ima tam kutija, nema tamo. Ovdje je kutija kod mene. Ko je prenio tamo? Ona kutija druga. Ne zna, evo. Znam li se sve prepoznao. Kad bi znao što ne zna. I Boga, ova vidiš tamo kuća ova velika. Da. Eto ta, ta crna kutija ravna na klupici, eto gledaš u njih. Ja sam njima dala kuću šuplju. Njima samo pokrivena. Sebi sredili. Kaže, one mene, ona rekao, šta ću vam ja vam nemam šta dat. I one su radile, sebi su radile. I ja s njima uporej sve. 3 su 4 krave bilo u klancu. Kažem, besi jedne mlade, a nismo bilo odjeljeni. Ovo je tvoja krava, ovo je tvoja, ovo je moja. Nas 3 i 103 jetrve.
Stvarno smo fino se. Dobri ste, Boga. Kaže Besa onaj, pa kako tako? Preko naša su tela u zajednici dok smo. Ja, u zajednici tela su naša, a krave su njihove. Ne mogu ja reći da je moja krava normal, kad nije ja normal, i ne mu uzem. Normalno. I tako je bilo, ja sam bila ravnopravna. Svaka čast. Boga mi jest. Sakiba, šta je? Dobija ovdje jednu fotografiju od Bese, kaže vidi Bese. Ja. Beso, kada je ovo bila fotografija? Kadašnja? Sjećaš se? Možda prilike 90. Pidrat. Prije 30 nešto godina, jel? Pa ja. Bio je faca. E, to sam, to, šutim, neću ništa da kažem. No, znaš šta je, volila sam ga i morala sam pridevrit sve. A, valjalo, ne valjalo, svaka čast. Svaka čast. Pa što sad je to? Sakiba, ovo je gore, jel, na smetovima. Jel to sir? To sam ja. Jel ovo bio sir onaj, kako se zna, kaže čabrenjak isto? Nije. A ovčiji. A ovčiji bio. Sve što se zove tam travnički. Travnički, dobro, dobro. A mislim sam imao onaj kiseli, kako se zove. Pa bude, ako bude viška i to ponesem. Čerka i zet. Znala sam i ponit onaj, i o to i sve. Jel ovo stariji sin? Čerka i zet. Ne, to mi je od ove snahe. A ovo mi je čerka udala za odsnahe za brata. Moj bes, znači govoriš me o mozak drugo registrije. Eho, sam ja rodila u 31. godini, odrala sinove. Svaka čast. Evo je gore u Rijeci, ona gore. Svaka čast. Evo veliko spomenika na Smetovima polagali cvijeće. Yeah. Ovaj je Srbino, sad je on u Australiji. Ovaj mi je ran umro, evo vidiš, kod spomenika. Eto, bio sam, snimio sam. Ma još jedna slika ovo. I ovo je neka fotografija nastala kao u magli, kao oblačno. Ja. On je sam svoje lovce snimio, ima tamo lovaca najviše. A ko je ovo snimio? Pa neki ti ona staviti u novine. Tu? Da. I kaže hoće u novine. Pa je ostavio? Ne znao. Nije. A nije? Nije izašlo u novinama, da je stavio, izašlo. Ili nije, možda i ne znate da je izašlo možda? Pa ne znam, ne čitao ja. Novine. On je čitao, valjda bi vidio, neko bi vidio. Pa ne znam šta, ja, koje novine. Ja, tako umrli. Al furala se ova frizura, je li neka... Ja svako pa našao... Pa nemaš ti one slike što ja ti je naj. A vidi ovo. Ona je kod Mireli. Ona je se slike ovo. Ma... Tovar? Tovar čini. I pjesak. Da. A nije magare, nije konje. Konje. Konje, ovdje ovu kuću što smo malo opremali. Ova je kuća od šepera. A... I pjesak se gonio na konju. Znači ove tarabe iza su stare neke sve, tu su da, bilo. Sve, tu bilo, sve. Ova kuća nije bilo, ovdje smo sijali krompir. Pa pretpostavljam ova kuća, ne može biti. Ma ja, pošla bila plakat, nema im djeca kući. Evo mi babo i mama na rahmetelje. Aj bolam beso, pravi kući djecu, reko, djeci kuću, dva sina rodila rano. I napravim ovu kuću i eto, to je sve. Ali, ova slika možda je stara 50 godina, baba na rahmetelje na smetovima s koljem i planinarka se slika, vidiš. Pa je babo je bio faca. Pa je babo je bio faca, ja? Svekar vaš. Svekar. To vidiš, to je to. Svekar je moju djecu podučio, ovaj nije znao ni ništa, ni kosu otkovat, ni ništa, ova moja djeca sve živo zna. Odrasto na selu, ovo bio kao gradsko dijete, jel? Ma ko, ništa, on, za njega je bilo. Idemo u stijenu, ne zna svezat tovara, ja znam. Hej, ja mlada, došla mlada. Tovar sjena, treba svezat pa na konja dignut. Da. I ti njega mora učit. Ja, kaže, ne znam. Pa sve znao sam, nije tjevo, veli da ja. E, to sam pošao reći. Samo što si zaustio. Pa to. Znači, je ovo bes onaj žuti, 850? Ne, jesu, fiću. Da. 850, jesu. 813, što je bio? Jesu. Baksuzni, kak ti kažeš. Sve on kola vozao. Evo ja i bura za ravnatelj. Sve nova kola vozao. Na pitičak u hotelu. A ja provodio se, vidiš, znao je on... Mi išli na iznad. Znao je proslavit. Sve. Zet sa ovom, ispod njavora. Ovo je neki tonaš. Moj mesar. Ne, mislim na ovog bika velikog. Znaš ti da on ništa namore bez mene? I ostavi i mene i djecu. Au, bes. Pa, ma, plaćem ja. Ocrnite Sakiba sad u ovoj priči. Pa nije, tako je bio. On ide namore. Ima i Titina vojska. Jel sa firmom išao, jel... Ma, kopi sam. Au. Sam uzme svoje jadina i ode. Što je falo da povede djecu, nisu bili mali. Bilo bi žao djece da njihova vode. Dragi besi. Sestre i čerka. Ignoriš je ono ovo sad. Ignoriš je ono ovo sad. Na jedno ulazi, na drugo izlazi, vidim ja. Besi me svaka čar.
garaža je, kako si im pokazao, garaža je puna tempa i crvena zvijezda. Ja kažem zvijezda, crvena zvijezda, jel, pravilno. Ali... Zar se išu i tamo ono gledamo, pa nije li raskladno? Pa malo, film, malo, malo smo obišli, a... Moja Bože, malo. To je vaša istorija. Ja. To je dio vašeg života. A dole, ona, ima u nas u podrom dole od konja horme, sve to je, Mireve, trebalo bi to biti. Ostali, jel? Ma ne da, sin, on sebi nabavi konja i sad. Da, da. U sad bi volio konja neko. Jeste gledali tu priču sa Emirom? Jesmo. Da. Jesmo. Kakva je vaša reakcija? Na prvu i na tu njegovu priču. Fino. On hoće sve živo raditi, dragi. Ja sve plaćem koliko ta moja djeca radi. Tako mi je žao, kaže meni. Što ti je sad žao kad si nas gonila? Da. Rekao, sine, nama je moralo. Nama zapovedi i on i ode na posao. I ako to ne uradimo, ja i djeca, nemoj ga čekat. Kakvi? One djete izađe na cestu, on kad zvizi, ono mora letit. Tako je to, nas, Boga mi besi. On je nas protiravo. Ocrnite, ocrnite. Nije, tako je, djecu protiravo, onda curicu ovu sad malo, ona je se meni udala, sprejela. Ali nije to, nije to samo ovdje kod vas bio život takav. Tu je, pa ja to je bio neki standard života, čini mi se. Nije, tom... svi su se djeca igrale, moja nisu. Kopaju ovo. Tamo, ja sa njima kopam, sva djeca po cesti zviždje, oni... Nama mora. A ste ih evo odhranili, jest. Dobre ljude. Opet kako treba, a sada mi ne rade, ja bi volila. Pa evo, vrijedne. Vrijedni su, što jest, jest. Rekao je, to je beso, kaže, jest. U mene Emir, kaže, sad zapinje, jest. Možda ne bi trebao toliko. Ne bi trebao, ali mora, djeca se školaju. A to je to. Mala pemzija, džaba je curica, onda fakultet ide. Pogledam i vaše emisije, i Dolinu Vlašve, i Ljetnu i Zimsku kuhinju, kad vidim ona mjesta, koliko narod radi? Pa i mi radimo. Fakultetski obrazovani, tako svega. Je, tako mi ne radimo ništa. Pa nema. Uživate, evo. Sportiški. Posiješ 2 kile luka, 10 kila kompira, i pol kile graha i to je sve. I kaj niste slabo, kaj gdje ćeš nas kad malo posiješ luka? Ne može u nas. Neće. Kako neće? Nekad je se sijalo sve pokazati. Ne, jes na sebi kad se vukalo. I šta ljudi radi? A sad ne možete vukat na sebi. Ne može, samo mi djeci. Neće, više se izgubila navika. Ja. E to je ono, ne uvedeš dijete malo u nas. Kako postane fudbaler? Od 5. godine pođe trenirati. Tako je. Pa u senior, pioniri, juniori, dok dođe do seniora. Ako nije prošlo sve, nije... Ne može njega fudbalera nikada. Ne može odmah doći. Tako je sve. Od prvog rata ako ne dobije naviku učiti. Zadaće rad, učiti, radne navike. Jest. I školu. I nemoj prvog rata kad poješ u školu. Pisa zadaću. Ko ja. Učit, nema tebe ništa. Ićeš vanđer na sve koje ja sam zagrčio vanđer na sve. Ti nije htio ni učit, znači. Ništa, on nije kod. Pa, bio je, znači, kako kažu, harambaša. Lola, harambaša. Željezara tu filma i škola. Ma snimao je uvijek nekog iza leđa da ga spašava, bolo, šta ti je? Sretan. Ma ja šta je sretan, imao sve u željezari svoji. U vojsci njegovi, sve tako. Sve sreću imao, sve. No, sve njegova to se zove sreća, to se zove na faka. To je, tako se rodio i ne možeš ti protiv toga. Zadnika iskrenost, da nije tako koliko ja znam i doktora, i inženjera, i pravnika, i advokata, i svega. To je radi iskreno i druženje. A ti sidi u kući, neš nikad nikog upoznati ćeš vidjeti. Sam sebe neš znat kako treba. Ja sam se, to sam ja ponario što sam hlopcima. Ja kažem da sam geografiju, istoriju znao. Kad sam išao u školu ko sad, kad sam otvorio ovaj tronar, imao bi 10-ku, bila ne bila. Sakiba? Ja. Desi me. Hvala vam evo na još jednom druženju, gostoprimstvu, razgovoru. Ja. Boga mi, Sakiba, moram priznati, iznenadio me s onom kahvom i pa svaka čast. Pa sve, radi, džaba je, ne moramo, ne meremo ni jedno ni drugo, jedno drugo pomažemo, moramo. I ono koji je sad najbliže, jel je tam peći, ja. Njegovo je. Jest. Da, da ne misli iba narod sad ono stvarno, da je besim ono... Bilo i prošlo i svašta nešto bilo, ali sve kak, u redu. Kako se besim našao, kaže, šta će reći, kaže, jer anda sam papučar, nije papučar. A neće, što će, a ja, treba biti uvijek zapit, ne treba, treba biti da se živi više. Treba se poštovati. Poštovati, džaba je, nema čovjek, više, ženu, ja. Žena čovjeka, i gotovo, međusobno. Šta ima, mi smo noge nadjemo, gotovo i više. Upravo tako. Aj, drobi, Allah, ako neće sad, kad ćemo? Kad umremo tamo ćemo onda... Gotovo. Belaz. Gotovo, više ne napravi kahu nikad, jel' de? Vidjet ćeš komentara.
Dobro, da, mislim. Istina da ga je žena sredila. Da, da, ovo smo sad potvrdili. 100%. Eto, skruo. I dao smo malo i sa kibi više, jel da minuta. Da. Uvijek, kogod hoće da popije kafu, kad muško napravi, nek dođe. Da, da. A kafa se zove sjajima. Čuli smo za tu kahu, ne mogu reći da nisam čuo. On nije sam za kahu, on meni drva donese, čuje. Sve. Ali mogu, mene boli noga. Svaka i njega boli, ali džava, on nosi. Donosi. Nije, a ne donosi i šume. Neće i šume taj doni. Samo donosi gotovinu. To da. Dobro, dobro, nije to. Ali to je dobro, ja ne moram doniti ni od ta drva. Hvala me, ali i zato. Ja, hvala, živ, izra, bio, i ti, i oni, i oni, svi. Hvala, Zakiva. Tamo svoje, sve u tom svom preduzeću, gdje radite. Hoćemo. Može, evo i čuće. Ma ja, evo i čuće, nema. Svi ste vala fini, nema šta. Ja sam vas zatekao kako gledate. Jest. Ja to sam i gledao. Rekao sam, ja Fajdu, prvi put kad smo se sreli, da gledamo i da je gledam. Svaka čast. Jer ja gledam i politiku, gledam ja sve. Ja znam koliko ću dobiti mjesto, odmah. Kad smo se čuli, ja sam gledao kaubojski. Da, western. Gledao western, jer to u onoj državi, kad sam ja bio mal, išao u kino, nije bilo drugih filmova, sam kaubojski. Tako je. Pošto dolastovi, kriminalni i sve ostalo. I onda ove priče iz naroda. Što ne. Interes jesmo mi to sve prošli malo. Sve to u PDK-a, u svim selima običaji. Negdje malo više, negdje malo manje, ali identično. Priča sve jedna su bile. Vidio se, kaže, tad se to ovako radilo, toliko se radilo, ovako, sad okrenu leđa svako. Svaka. A ja vam se zavaljivam kad ste došli. Ništa, hvala i vama. Hvala i vama. Nemojte mi šta zamjeriti. Može se, pazi. Ti, ja, Bujrum, u svaka doba. Ja ati nešto, ovdje smo mi na putu, kako ja kreniš? Da zamjerim nekome kad dođe. Ne bi ja postupao sa njim ovako i bili ovaj ugostoljubljivi i sve ostalo. Svaka čast. Ja nisam ostala da ćete me sad ništa snimiti. Ako me upitaš, ja ću reći da sam i na putu bila. Svaka čast. Kaže, bio sam svjedla te žena kaj je skolagio. Oj, kaže, kolagio, ma nisam ja ni uzela kolagio. E, to sam čekao, rekao da vidim da li je primijetila. Da. Okladio mu ga svjedla. Nekako sam mu morao i onaj naslov začiniti. Kod ne uze svoj kolagio, nemam narki. Trebali sam mu veliku što mari. Onu koju koristiš, ja. Da, da ga bude s mari, koji put. Evo to, beso. Sakiva, hvala vam. Hvala i vama. Živi, nemoj, zdravi bili. Sve po salami, pozdrav. Hvala još jedno. I na kahvi. I na maslanici, ja. I batku, evo nek čuje narod da je bilo, da ne bude, kaže, nije evo ni pio. Šta je, treba se da tebi i ražan ispeš, što je tu? Ali eto, mi stari to slabo, molimo oko ražnja. Ko bi sad mogao oko ražnja da svoje? Ne, mogla bi ja sjediti da ne mora što samo okreći. Motorići. Ja, ne imam ja to. Eto. Jedak mi sjednijemo, okrećemo, i onda ću ja dođu, okreću svi. Čuješ, mi je to čisto. I ja ga onda ispravim. Znaš šta nam kažu, bolje prodajte. Jode. Uzmite pare, vi kad uzmate sebi lijekove. I onda prodajte, a mi bi ražan sad ispekli, imamo jare, stvarno. Ja, ništa. Prislanim ga dvoje unuče, kaj ti ga smijemo ga čopati. Oni njega čopaju sad. Na proljeće, kad se proljepša, evo dogovorit ćemo. Ako god, a bude malo. Bože zdravlja, jode i... Jest, jest. Eto, hvala vam. Hvala vam, mami. Po salami, sve.